Gerontološki centar na smeštaju trenutno ima 171 korisnika, kaže Jelena Mijailović, direktorka centra, i dodaje da ustanova na čijem je čelu nastavlja sa realizacijom redovnih aktivnosti. Što smo planirali još prethodne godine, ali nažalost zbog celokupne situacije nismo mogli da sprovedemo. Sada nastavljamo sa redovnim radom i sprovešćemo danas screening preglede, ultrazvučni pregled štitne žlezde, dojke, abdomena i prostate. Na ideju smo došli zato što smo prošle godine donacijom dobili jedan od najvrednijih i najkvalitetnijih ultrazvučnih aparata za dijagnostifikovanje takvih vrsti bolesti. Dom zdravlja Kruševac u prethodnom periodu sprovodio je brojne aktivnosti vezane za epidemiološku situaciju, a konačno su se stvorili uslovi da se posle više od godinu dana pauze nastavi sa screening pregledima. Konačno da krenemo sa preventivom nakon maltene godinu dana pauziranja i svakako će tu biti korisnici koji imaju godine starosti, neophodne i prioritetne za pregled. I ono što jeste svrha preventive jeste da otkrijemo bolest na samom začetku kako bi mogli da je izlečimo ili eventualno da sprečimo komplikacije. U radiološkoj službi gužve ima, iako je situacija sa koronom dosta povoljnija. Istakla je Rada Joksimović-Zmejkovski, načelnica službe, i dodala da je današnja akcija jako lep gest i rezultat uspešne saradnje gerontološkog centra i Doma zdravlja. Došli smo ovde da odradimo i te preventivne preglede, što je jako važno za njih. Oni su veoma zadovoljni samim gestom ovim što je, da kažemo, promovisan. A mi ćemo, nije ovo samo sad, znate, mi evo već malo pre smo dogovarali da ovo bude tradicija, da nastavljamo nešto što je jako važno za njih i olakšica za njih, da ne dolaze, da se ne maltretiraju po domu zdravlja, nego da bude saradnja koja će da se nastavi i za te sve preventivne preglede da obavljamo ovde na licu mesta. Postoji dobra saradnja i ja se nadam da će da bude nastavljena u budućnosti. Svima nam je drago da smo krenuli sa ovim screening programima. U narednom periodu u Kruševačkom gerontološkom centru nastavit će se sa realizacijom preventivnih pregleda.